Pozdrav svima i dobrodošli u moj novi video. Danas sam za vas pripremio piletinu sa šampinjonima i krompir. Krenimo sa pripremom. Od namirnica za pripremu ovog jela potreban nam je krompir, belo meso, šampinjoni, crni luk, beli luk, a od začina koristit ćemo laurov list, biber, suvi začin. Kao što vidite, prvo ćemo staviti krompir da se kuva. Možete na krupnije, parčići na sitnije, sve jedno. Ko kako voli. Dodamo ovako laurov list, biber, so i stavimo krompir da se kuva. Znači uzet ćemo 3 glavice crnog luka. Naravno ovo nije merka, znači ako voli crni luka više može staviti slobodno i 4 i 5, uopšte nije bitno. Znači seći ćemo crni luk na sitnije. Inače za pripremu ovog jela potrebno je otprilike sat i 15, sat i 20 minuta. Ovdje ima otprilike nekih 400 grama pilećeg filea. Uzet ćemo pileći file i seći ćemo ga na kocke. Znači sve ovo seckanje, sve to radimo dok kuvamo krompir. Znači prvo što radite, stavite krompir da se kuva da bi on bio gotov dok vi naseckate sve ovo što je potrebno. Uzet ćemo jednu cijelu glavicu belog luka i nju ćemo isto seckati na sitnije. Malo je posao pipkav, ali dobro. Cijela ova priprema nije više od 10-15 minuta. I ovom prilikom koristit ćemo, u stvari za ovu priliku koristit ćemo već marinirane šampinjone, već nasečene, a možete i ove normalne, znači pa da ih popržite, znači sve je to, sve je jedno. Krompir je gotov. Nauljit ćemo tiganju u ovom slučaju, možete šerpicu neko da koristite, znači sve jedno. I dodat ćemo crni luk. Evo kad se luk već poprži, dodat ćemo šampinjone. Lepo ćemo se to da umešamo i pustit ćemo još malo da se onako zajedno poprži na belom ulju. Ako je potrebno, dodajte i malo vode. Kada smo pružili crni luk i šampinjone, dodat ćemo i biber. Sve to zajedno ovako izmešajte i pustite još malo da se proprži. Opet, kažem, ako je potrebno, dodajte malo vode. To su one male, otprilike je ona mala šoljica za kafu. To je neka merka, ne znam koliko malo već ima, ali toliko ne bude. Ne mnogo.
stavit ćemo suvi začin. Ko ne voli suvi začin može slobodno da stavi so. I dodat ćemo polovinu onog belog luka koji smo nasekli petkom. Sve to dobro izmešite. Ako je potrebno opet dodajte malo vode. Znači ovo bi trebalo barem još jedno 15 minuta da sve. Dajte mali biber. Povremeno mešajte, nemojte da dozvolite da se zalepi crni luk i šampinjoni. Zato je potrebno, opet kažem, da se doda uvijek malo vode. Opet lepo, pustite znači neki 10-15 minuta i u tih 10-15 minuta slobodno mešajte, dodajte malo vode i tako. A vidite kako se već lepo, vidite kako izgleda. Znači potrebno je da dodate, već se dodam malo, evo prilike da vidite koliko vode treba. Evo, to je to. Ništa više toga. Evo sad smo već pri kraju, sve se lepo pržilo. Znači gotovo je sve kada, evo sad ćete vidite prema belom mesu. Znači ako možete, evo pogledajte, kako je to meko, softano. Evo, mi smo završili s tim. Ovako, sad ćemo svu tu piletinu da izvučemo i stavimo u neku posudu koju ćemo kasnije da serviramo hranu. Naredni korak je da u tiganju koji smo pripremili šampinjone dodamo malo zejtina i onda ćemo krompir koji smo skuvali prethodno da dodamo da se malo proprži na tom zejtinu. Krompir samo može onako da se jede zato što je skuvan, ali ovo je ovako bolje da što će malo da šmeka onog, povući će malo i ukus i miris piletine, šampinjona, crnog luka. Znači ovo ne treba više 10-15 minuta. Dodat ćemo suvi začin. Biber. Sve to lepo mešamo. Vodimo računa naravno da se krompir ne zalepi za tiganj. A na kraju, neki možda 5 minuta pre kraja spremanja ručka, dodat ćemo ostatak onog belog luka. Sve ćemo to lepo da umešamo i znači još jedno 5 minuta najviše treba da se pokupi. Hvala vam još jednom što ste gledali moj video. Ako vam se svidao, vi lajkujte, zapratite kanal, šerujte video
Naravno, stavite neki komentar kako vam se sviđa ručak, pa do sledećeg viđenja, budite mi pre svega zdravi i prijatan ručak.